Došao je kod tebe, neće vidjeti. Ajde na 10 minuta se napoji, ja pa ćemo poslije dalje. Ne pijem ja, i sinoć sam iznenadio žuludac, pa pio sam čašu Joja višnje. Maj. Viga je mačka u Pepe Reina, broj 20. Bravo, kapitan! Vino čutanje za Slavko. Bravo, drugo! Šesti put! Ajde, Dženu! Šta što? Ne sam bitno da se spratnići lopta. Igrači koji idu u vinu onako kad se dok se prije. Ajde, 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 Vazi, kameni, kameni! Ili kameni. E, izi! To neko mi ruk? Eze, kameni, fiti, izi, šita! Šita! Je! Aleksandro! Faul bre! Imaš faul bre, braco! Ala, faul imaš bre! Sudija! Sviraj bre ovdje. Vadiš kako ja navijem, kako mi je. Pa mi on svi mi... Ovi ne mrve, znači... Bravo, Čimitija! Daj bre, daj bre! Ala bre, sudija! Da sviraš, bre! A te bilo! Gledaš ti me u vrat. Gori, vrat imaš nego banjo. Bravo, Jači, bravo! Lačko! Bravo za braće! Gaži mali, gaži! Gdje je na loptu, bre! Bravo mi, bravo! To je ti meda nije bravo! Neće što reći mi ti! Ole! Ole! Veli! Čekaj, kako je ti treba? Dobra, ajde, lotal. Ne, ovo to samo radi. Oni je. Kje po bebe zadatle? A me mi ga! Jero, dađi rute, jero! I ovaj dvojka, bre. Ej, ej! Imaš iza! Imaš iza! Šta, mirno se skorice gdje napadne. Aha, bre, cakala. Gazi, gazi! Ajde, drvo! Gazi! Bravo, Torres, bravo, Torres. Aleksa! Aleksa, ispod igrača! Sam, sam! Jura, jura. Panto, pa ne mogu da pićem tamo, zato sam ja došao. Ja, već šepa, da moram da nagledam. Ej, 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 ej,
Tobe, brate, a oko vidim lepše. To su dobri naučari jedni. Polarizovan. Možeš koliko lepo vidim jasno učin. Kamini, dvojno, kamini!
Ajde,
Leđa, Ben!
Mirno. Ajde, ajde. Vai, Kepa. Beži, beži, beži. Beži stran, beži stran. Igra. Pa šta igra, daj Luka igra, šta igra, daj Luka što sad igra. Vidimo, vidimo. Noto. Još. Ajde, Oto. Šta meni skupi, bre? Pa, ti između. Ej, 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 ej,
Kako bi ga dio prošli put, ja ne prizna go. Ma digo bi ga to. Gazi, ženo! Gazi! Bravo za pas, mam. Ajmo, ve, ve, ve! Pazi! Ajde,
Ajde, čuli! Ajmo dalje, ajmo dalje, ajmo dalje! Lalo! Kameni, desna ruka, kameni! Kameni, desna ruka! Ajmo, kustra, kustra do kraja! Lalo, če, sada, sada! Izađi, bre! Ej! Kameni! To radiš to! Toška, ti, Toška, Mare! Možeš ti, Mare! Lalo, da, alo! Pozari, pozari! Nemoj svi tamo. Desno, desno, desno! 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 Levo! Ej, op, ej! Brže nazad! Daj ti ruku! Alo! Alo, ljudi, smiri se! Mole, traži loptu, lupota! Sad će samo je lupamo bez veze! Evo! Leđa! Leđa, Mole! Ajmo će mi ispredi! Tako je, bravo za loptu! Idemo, bim! Više televizije Leskovca iz Bobišta, dječko. Pa koliko možeš da drži loptu, Mikso? Bobi. Pa koliko možeš da drži loptu, Mikso? Leđa, leđa, leđa! Koliko, brate? 6 sekunde. Mislim da je Vuksa stariji uzeo te kada. Ajde, kameni, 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 Ajde, ubrzaj ga, brate.
Samo izigrati. Dobro. Vaša, malo, vaša. Halo! Dobro, ajmo, ajmo. Pojte, idete, pojte, on dugo se cepne. Leđa! To je dobro. Još, još! Ajmo, ajmo! Šiva je napred, igre pogledaj. Halo, Beli, Beli, ajde, ajde, ajde! Ti priže niko, ovaj. Ajde, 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 ajde! Za ovo vreme treba kačket. Ubi u glavu. Sombrero. Ajmo na prste, halo! Rani i pruga je še dubbe okrinu za te ovalki, kada staješ na glavu. Thank you.
Jebem te usta, te jebem. Ja! Jebem te, pederu. Thank you.